Posle prvih snežnih padavina, gospodine Aranđeloviću, radnici vašeg preduzeća, javno preduzeće Komunalac, spremno su reagovali od ranih jutarnjih sati, ali evo prilike da kažemo sada, gde se vaše ekipe nalaze i imali potrebe da se interveniše? Tako je, tako. Mi smo od ranih jutarnjih časova, već kad su počele te prve padavine, izašli smo i sa mehanizacijom i sa ljudstvom koje je zaduženo za te površine koje imamo po planu i po programu da tretiramo, da odradimo. U jutarnjim kasnim časovima, negde već u 5:30 smo bili sa dvema ekipama na ulicama, na raščišćavanju snežnog pokrivača koji je bio na svojim ulicama. Zatim je ljudstvo sa određenim mašinama, kao što je Toma Vinković, kao što je Bobcat, to su mašine koje tretiraju praktično uske ulice i trotoare. I naravno ono ljudstvo ostalo, imali smo u svakom trenutku. Sada je doduše malo drugačija situacija, prestale su padavine, počeo je taj sneg da se topi, ali imali smo negde 50 radnika na ulicama, na saobraćajnicama, mostovima, pasarelama i trotoarima. Da li je pravovremeno bačena so? Ne, so nismo bacali, ipak te temperature su još uvek povišene, tako da nema razloga da se so troši i da se... Dobro, s obzirom da smo već zašli pravo u onaj pravi zimski period kada se očekuju snežne padavine, kako je organizovana vaša služba? Da li ima dovoljno mehanizacije, dovoljno materijala, soli, rizle i tako? Imamo, dobro. Mi tu, s te strane gledano, imamo dosta iskustva. Radimo to već dugi niz godina, da kažem. Stekli smo određenu rutinu, određeno iskustvo, tako da nam nije problem da u svakoj situaciji reagujemo pravovremeno. Bitno je u tim situacijama reagovati odmah, praktično, videti kad treba da se baca so, kad treba da rade raonici, kad treba da radnici rade svoj deo posla, tako da s te strane ne možemo da budemo iznenađeni. Određenu količinu soli imamo za naredni period i naravno zavisno od meteoroloških uslova i od padavina koje idu, tako ćemo i da reagujemo. U ovom trenutku kada razgovaramo negde oko podneva, dakle situacija u gradu je, kako možemo da okarakterišemo? Ono što sam ja obišao, one saobraćajnice, ulicu u samom gradu Pirotu, išli smo i šire, otišli smo i prema Zavojskom jezeru, i prema selu Rasnica, i prema Slobodolu. Istretirali smo to, dobro je, temperatura je povišena, sneg se praktično povuko sa svih kolovoza i saobraćaj može nesmetano se odvijati.